Znači, pitanje postrojavanja jeste nešto što je izuzetno teško za čoveka koji je slobodouman i koji razmišlja o tom svom, kako kažu, dignitetu, o svojoj ličnosti, o tome da ga neko ne ponižava i tako. Meni se je dešavalo za vreme tog služenja vojnog roka, uslovno da vam kažem, kroz akademiju, jer mi ne, koji smo završili vojne akademije ne služimo vojni rok, da nas izvedu na neke poljane, da pužemo po više stotina metara kroz razne paprati i tako. I to treba zaista izdržati i da pritom ne kažeš, e sad ja više neću. Ja sam jednog momenta čak i pomislio da se ustanem i kažem, ako bude do još do ovog žbuna rekao komandira da mora da pužemo još ovih, to je bilo negde 50 metara i ja se ustajem i završavam sa akademijom. Tako da je bilo stvari koje su zaista teške sa tog aspekta da stojiš mirno. Ali nije to samo problem kad si mlad i kad si tek došao u vojsku i kada si recimo regrut ono, u prvim danima. Ne, mislim da to ostaje stalno u čoveku, taj problem stajanja mirno pred nekim. Naročito ako znaš da taj čovek pred tobom to ne zaslužuje da ti stojiš ispred njega. Mislim da je se sa tvojim, to je neka vrsta gordosti, nije to samo pitanje ponosa i dostojanstva. Mislim da je i pitanje gordosti. Ako imate ispred sebe autoritet, ako imate sjajnu ličnost, pred kojim zaista želite da stojite mirno, ja mislim da ima takvih ljudi. Dakle, prosto, neko zaslužuje da stanete ispred njega mirno i kad nije vojno lice, kad je to svojim delom pokazao, kad je toliko vredna ličnost, prosto mislite da bi to bilo lepo da stanete mirno, bez obzira da li je muško ili žensko, možda to, na primjer, Smilja Avramov ili neko poput nje. Dakle, nekad to priliči. Međutim, ima mnogo situacija kada vi znate da je ispred vas neko ko to ne zaslužuje. Sa tim stajanjem mirno, mislim da sam posebno raščistio kada sam otišao prvi put u Hilandar. Došao sam u svečanoj uniformi, oficir visokog ranga na generalskom položaju i sad treba da odemo tamo, a unutra je procedura da treba i da celivate ikone, na nekim mestima treba da se sagnete, na nekim da kleknete, na nekim da praktično ničste, poljubite tlo. E, tada čovek raščisti sa svojom gordošću. Dakle, ako postoje mesta gde čovek može da se sagne, da klekne i da sagne glavu do zemlje, što kažu zemljice crne, onda postoje zaista i to. Prevazilazi se pitanje stajanja mirno.